debele gužve puno. Neka su. Taman. Neka ima. Šareni burek. Ja danas rekla Ervinu poluburek. A zašto polu? Pa me pitao šta. Šta je Pa to? rekao, nije pravi burek, nego pola krompira, pola mesa. Da, to sam rekla poluburek. Meni je ovaj najbolji. Ili krompiruša. Čak mi je krompiruša bolja od mesa. Ne znam zašto. Pa šaren je isto dobar. Najbolji mi je šaren. A ja kažem Ervinu poluburek. Poluburek. Jer ne smije se reći pita. Kaže, šta ti je taj poluburek? Kad je od krompira ne smije se reći burek. Što se ne smije, ma ja ne smije. A tako Bosanci. Oni moraš reći ili krompiruša ili pita od krompira. A samo je kao burek od mesa. To su oni izmislili, to tako nije u Turskoj. Pa ima pravo svako svoje... Neka furaju kako vole. Šta fali? Ja ne pravim puno. I naša pita i bureci su meni puno bolji nego u Turskoj. Pa ne znaju oni ko mi. A pazi, a mi od njih ko fol naučili, to nam je ostalo iz te... Mi smo to bolje isprofilizirali na svoj način. Kad su nas... Možda u njih kore debele. Nisu kod njih kore debele, nego kod njih je malo nadjiva i suho im je. Ba ja ne znaju stavi kajmak kako mi. Ne, u njih se to ne zaliva. Previše. Ma ja ozgo samo malo pomažu onom četku. Prsnu malo vodom. I nema tu da je to debelo ovako.